Mostra aí, mãe, pra dar com a neko pisi za do ambasade Australije, pa ja se slažem da je dobra ideja s tim što na neki način nemamo mi prava da utičemo na to. Ovaj. Prepustit ćemo ovaj porodici Đoković da donese takvu odluku. Raspitao sam se, evo, tu je otac i stric stigli, tako da. Bolje stanete na stepenici, gospodine Srbije. Ima, ima. Kako se stane? Daj, daj, daj. Aco, drži ovo. Slobodarski narodi na svetu. Kučno je čas da prestanemo da budemo ugnjetavani. Tako je! Mi smo deo slobodarskog sveta. Ima nas preko 7 milijardi. Ne možemo više da budemo zatočenici ovih, ne znam kako da ih nazovem više. A samo mu ime govori taj njihov premijer. Scott Morrison. Ali, mi nismo ovde. Mi nismo ovde da blatimo bilo koga, nego da damo podršku našem Noletu. Tako je! Nole je srce Srbije! Srbije sveta! Srbije sveta! Ovo je naš ponos i naša dika! Oni hoće da ga bace na kolena! E ne može! Ne može! Nisu bacili ni Srbiju nikada! Tako je! Tako je! Nikada nismo! Nismo nikoga otimali, nikada nikome nismo, nikoga nikoga napadali nismo! Samo smo se branili! I Novak se sada brani! Braćo i sestre. Ponosni Novak. Naše srce, naša duša, naša krv. Ovo je samo početak agonije. Oni hoće da ga drže ne u pritvoru, nego u zatvoru. Do ponedeljka! Zavi
zamislite do ponedeljka da drže najboljeg sportistu na svetu u zatvoru. Wow! Svi smo uz njega, ceo Balkan, ceo Bliski istok, Daleki istok, naša majka Srbija, naša majka Rusija, Kina, Indija, čitava Afrika. Svi smo uz našeg Noleta, svakog dana će nas ovde biti sve više. I našim prisustvom ovde, mi ne osjećamo hladnoću, mi osjećamo pripadnost srpskom narodu, slobodarskom narodu čitavog sveta. Novak je naše proviđenje. On pokazuje da ništa nije nemoguće kada se stvarno želi. Ljudi, Novak je Srbin iz Srbije, odavde iz prestonog grada Beograda. Tako je. Hvala vam svima što ste došli. Danas je za nas pravoslavce badnji dan, a sutra najsvetiji dan našeg naroda, naše vere pravoslavne. Držimo se naše vere i našeg naroda, ne ocenjujemo nikoga drugoga. I budisti, i muslimani, i katolici su naša braća i sve ostale vere na svetu. A Nova je svih nas proviđenje. Ljudi, danas je hladno, jel? Nije! A nije hladno! Nije! Novaku je hladno oko srca, ali je toplota koja ga okružuje time što smo svi uz njega. To mu pomaže da izdrži, ali ne na kolenima, od ponosno stoji na braniku odbrane svih slobodarskih naroda na ovom svetu. Ovo je samo početak, sutra u isto vreme, ovde, sa mnogo više ljudi, a vama neizmjerno hvala što ste ovde. Što ste pokazali ne mržnju, nego ljubavlju za našeg Noleta. Jer je ljubav ono što pokreće sve. Ne damo našeg Noleta, jer ako damo Noleta, onda smo dali sebe. Srbiju! Hoćete li vi da budete na kolenima? Nećemo! Hoćete da budete potlačeni? Nećemo! Mi ne tražimo i ne bunimo se ni protiv koga, samo dajemo podršku našem suncu, našem Nolicu, našem proviđenju. To je naše sve, naše humanisti. Koliko je puta pomagao i kad su bile poplave i požari i šta je uradio prošle godine. Nove!
ljudi, taj svet koji živi u Australiji, ima puno i naših ljudi tamo. I puno ljudi sa Balkana tamo. Oni nisu krivi ništa. Ovo je politička igra. Ovo je politički... Ovo je političko ugnjetavanje Novaka. Nemojmo da sudimo narodu. Narod je uz Noleta. I tamo, kao i ovde. A taj... Premijer... Na naše mjesto radi to što jeste Skotina. Molim vas ljudi, mirno, dajmo podršku našem suncu da nas ogreje, jer ako ga nema sada, on je sa nama ovde, on se bori za sve nas zajedno. Dođite ljudi, ovo je borba za opstanak svih nas. Ne zovemo narod ispred ambasade, zovemo narod ispred naše skupštine. Ovo je naša zemlja, naša Srbija, naša skupština, narodna. Mi smo narod. Mi ne zovemo na nasilje i na ne znam šta vraćanje, bilo šta, bilo kome. Nego samo na podršku naše nove. Pustite vi i njih neka rade šta god hoće. A mi, na dostojanstven na način, kao što smo uvek radili kroz čitavu istoriju, borili smo se za sebe. Nas je bilo pre 100 i nešto godina 6 miliona. Isto nas je danas toliko. A zašto? Zato što su nas ubijali, bombardovali, sankcionisali, terali iz naše zemlje, iz ove prelepe naše, najlepše Srbije, najlepše zemlje na svetu. Ali ne mogu nam ništa, ne mogu nas baciti na kolena. Zapamtite! Zapamtite! Još jednom vam hvala. Ja sam oduševljen sa vama. Vidim da je ovde narod svih generacija. I mala deca, i stariji ljudi kao što sam i ja. Ali svi mislimo isto. Svi mislimo da je Novak naš. I da nema davanja Novaka bilo kome. Svakog dana u ovo vreme ćemo davati podršku našem Noletu. Tako je! Molim vas da palite sveću crkvama vašim i našim pravoslavnim. Za Novaka, za Srbiju, za ceo slobodarski svet. Da svi izdržimo ovo užasno ponašanje odvratnih političara. Ovo nije politika, ovo je narodni skup, narodni, za našeg Novaka, naše sunce. Žive mi Pozdrav i braći iz Belorusije! Gledamo!
Vidimo se, hvala. Ljudi, idite vuda gore. Da ne vede kroz masu. Srđane, idite ovuda bolje. Noleta za spasenje njegovo iz celog srpskog naroda i celog slobodarskog sveta. Živeli ljudi! Sledeće pre nek dan, vidimo se sveti dan. Odmijem? A tu u parku... Tiši samo ovo, sekunda, da. Dođe on i Mirko i Miši. Pomaže Bog! Ode ko cikare, cikare se ovo. Cikare se ovo. A, ništa ljudi, da vas pozdravimo ispred, stojimo na stepeništu sve, a ne Narodne skupštine. A, čuli ste sami, porodica Đoković će i sutra doći ovde u 3 sata, pa eto, ako imate volje, želje, a smatram i da je to obaveza, da dođemo sutra u višestrukom broju ovde. Mi ćemo sada ovde da se odjavimo, pa ćemo kasnije da se uključimo verovatno ispred neke svetinje vezano za paljenje badnjaka, tako da eto, budite sa nama. Evo, sloga biće poraz, vrag, sve najbolje, prijatno.